Jesenjim kišama, retkim poslednjih nedelja raduju se ratari. To omogućava bar neku vlažnost zemljišta, a time se stvara i mogućnost za setvu ozimih useva koja u odnosu na optimalni rok kasni i u pirotskom kraju. Setva u pirotskom kraju nije ni počela, da tako kažem. Tu i tamo sporadično, samo na lakšim tipovima zemljišta, nešto je urađeno teškom mehanizacijom. Inače, nije moguće i teškom mehanizacijom na težim tipovima uraditi bilo šta. Zato je poželjno setvu obaviti u ovom svojevrsnom međuperiodu između poslednjih i najavljenih padavina narednih nedelja. Ohrabruju podaci o prinosima posle novembarskih setvi minulih godina. U ovoj pšenici iz tog tolerantnog roka jeste i druga strana žita. Iz tog tolerantnog roka daju dobre rezultate. I prošle godine smo mi sejali oko 7-8 novembra, taj tolerantni rok. I ona je uspjela, baš zbog vlage zime, da uđe u početak bokorenja u zimu. Pre setve obavezno mineralno i stajsko đubrivo, ako je vlažnost na minimumu, kao do sada obavezno i takozvano valjanje posle setve, savetuju stručnjaci. Ozima strna žita u pirotskom kraju seju se na 10.000 hektara. Najviše je pšenice, ozimog ječma i tritikaleja. Ove kulture biće i na ogledu stručne službe na imanju Vojislava Kostića. Jedan od naših boljih poljoprivrednika, koji će sigurno uraditi pružiti ogledu optimalnu agrotehniku, i već smo teškom mehanizacijom već je urađena neka priprema. I to 70% priprema, dodaje Vidanović, a na parceli će biti zasađeno seme nekoliko semenskih kuća. Navodi ovogodišnje prosečne prinose kukuruza od 4,3 tone, suncokreta 3,3 tone po hektaru.